잘. 에, 너 붙자! 네네네! 아, 아! 아, 나이 있어, 빼! 어 Jedno je da se šalimo, drugo je kad me baš ponižavaš. Dobrodošli, moja mi vidi, ovo je Herkona. Hajde, ono, onda sad ne može glavi staviti. Brate. Kako je skoro? Jaj, brat moj, diga, stiga. Ej, danas ćemo da pravimo pitu. Pravit ćemo pitu, pravit ćemo sirnicu, pravit ćemo kompiršu. And I have one obavještenje, razumijete, za vas. Pravit ćemo sirnicu, pravit ćemo kompiršu. I valjda će biti okej za rashod ostali pita. Ne, mogu. Šalim se, dobra je svaka pita bila, nego malo tvrda bude kora, pa ne znam. To će valjda danas riješiti, posavjetovala. Posavjetovala se sa stručnim licima, sa svojom i mojom vamo. Jesi li s mojom? Jesi pričala to prije, nisam. Posavjetovala se sa stručnim licima, znači sad je spremna ko zapeta puška. Ima da puca, ako sad će napraviti onu, kako se zove, prskušu. Znači za tu pit kad Ana uzme žvače, nešto, a ni zuba u glavi. Nešto. A svaka čast svim nalama na svijetu. Allah, najlje pite vas, su nekako najljepši, jel be? Ko? Sirnica od moje rahmetli majke. Znači, mislim, meni nekako... Tu sam sirnicu naučio, najviše volio i onda je mama naučila praviti tu sirnicu. Mislim, ono, majka ja, ja. Naučila. To se sve prenosi s koljena na koljeno, vrata. Sve je to super, ali ne možeš se ponoviti tako kako god otkriješ. A ja ima taj neki... Nešto ima. A ja ima nešto, ima tu pljuvačku na... Razumijem. Onaj, tako da ono snimat ćemo, razumiješ i to je to. Razumeš, razumeš. Razumeš, braco. A do kadela pere suđe, ja ću da igram pesa. Da, jese, Savila, ko žalostna, orba, ispravi se malo, pa, nemoj, pa i kad suđe pereš, budi dama, jebem u miša malo, u mekinjaš. Može li jedan klik prosveta me vidjaš? Allah mi, pa to su pregledi, Adela, pa vidiš li šta pokušavam da uradim? Retarde, retardirani, glupačo, jedna glupa. Stara ti poslije različka. Jel čuješ šta ti pokušavam reći? Pa tu su pregledi, moram malo da te vrijeđam, da te ponižavam, da bi se upalio tamo neko da bi rekao ti si kreten, samo sebe voliš. Ot, vidite, ja pokušavam pregled, ona ne daje. Preljubnici! Vidi onog tamo. Ninja. Jo, što me trepa, da isto si miš neki, šunjaš se ko da ćeš da ukradeš krompir. Pa malo sam dosao, jesi ga napravila više. Cjepkaš ga ovdje, znači, pa zato ko šta? Neki indijanac, sinđa. Pa nemam onaj. Šta? Pa sam... Hoće se ovdje čuti. Hajde, skloni, molim te, vidiš prljavog. Pa šta je to tako sran te bilo istid? Kako te nije sram isti bilo? Ja sam ja sebi nešto podvukla, znaš kako? Ošako da su mi oči i obrazi ogromni. Jes, šta ti je? Ne znam. Jesi dobro? Jesi ti je ono, neveselo. Sam malo da nam uđe svjetlosti, Bona. Joj, nemoj. Živimo u tami, takve su nam i duše. Tvoja nije, jel? Moja jesi, jel? Moram da nijem tvoja. Pa šta onda kažeš sam... Ne, nije, ko da se ti ogradiš, jel, od mene? Samo da vidim koliko ima kila, ali nisam se vagao 3 mjeseca, kada sam prestao trenirao. Koliko ja već ne treniram? A ako pogledaš koliko ima kila... 101. Aaa, da ima je više 100,5. Bila sam blizu. Znači oko stoje sam kad ne treniram, to je dobra priča. Znam. To je dobra priča, ja kad ne treniram oko stoje sam, a nisam debel ono, razumiješ? Ja uporno pričam, nisi ti opo, samo eto, malo. Ti... Znači ja nisam opo, budalo jedna, ona nevesela. Šta je s tobom? Šalim se ja to samo. Ja to rad pregledam.
Iskoristio priliku da te izrijeđam na maks. Šta ti je to, ala? Pa daj malo, brate, kakje su ovo splačne, šta je ovo? Nemoj to snijati, to ću kada, dobro ne mogu da sad ribam, da mi ne... A nemoj ni ribat. E, molim te, molim te. Duplu biceps, duplu biceps. Neću pustiti da pravi, ne znam gdje sam ostavila sad. Duplu biceps sprijeda. Hoćeš sad razvijet? Joj, sad ću uzeti one oklage pa ću svaku probat na tebi. Mam ja oklag... Koju boli? Deblju, tanju, dužu ili kraću? Koja najmanje boli? Ova. Šalim se. Jebijem ti, Nemoj. Aj, prži me. Ne želim, ne volim te, ne moraš ni pravit. Ne voliš mi, Ne moraš ni pravit pit. Bježi, luđak, nijedna ispašće mi kamera. Bježi. Ne voliš, Bježi. Guzara, gdje je guzara? Ne možeš mi ništa. Nemoj, nešto će se... Ja, kako si me udarila, ova naša ako me libo drama. Da vidim kako ide. Sve se snima, luđakinjo jedna, sve se snima. A ko to uređuje? Aj, kako me boli. Skloni se, vidi Allah. Nemoj nokti, brate, nemoj. Neću nokti. Nemoj, predajem se, evo ne snimam više. Evo ne snimaš. Ustani. Zavio si ispred. Ustani. Neću. Ustani. Neću. Ustani. Bježi. Bacit ću ga. Bježi. Bježi, kretenu mladi. Ustani. Nemoj, ne do ti Bog. Ustani. Allah, dragi. Ustani. Allah, evo ustaću, ajde. Ajde, idi sad. Idi! Neću! Ne možeš dva put istu foru, Adela. Ne možeš dva put... Neću snima, to zbiran sam. Nemo... Joj... Njega srce žiga. Aha, odzid. Poljubne. Nemoj noktima! Pa nemoj me noktima više! Hajde, bježi, Allah. Me. Zaustavio sam snimanje. Evo, hajde mršu pičku. Hajde, bježi od mene. Makse. Eno, joj, daš joj. Prst ona hoće, brate. Ud, čitav. Ne mogu poljubiti s takvim čarapicama. Ne mogu te poljubiti više. Poljume! Neć! Ne ozbiljno, neć. Ozbiljno poljubiti. Jao, kako si do sada. Bježi je. Eto, sad. Sklon se. Sklon se, zatvor balkon, molim. Ne, ostav balkon, sad mi je vruć. Hajde, bježi. Bježi! Bježi, pravi pitu. Joj, koliko je sati? Već je 4 sata, hajde pravi pitu. Gledaj, psihopate. Pa ti si psihopat. Dobro je. Tada, kako znaš da je dobro? Ma, čokoladca, ne pita. Kontam pita, pa kontam kako znaš, vidiš samo... Hoće li sad biti mekana? Stanj. Hoće. Često gledala? Pa, malo... U budućnost. Da. Nije stavila sira? Ma nisam, motam je onako, koliko mara. I koliko treba piti da se... Brže, znači, nemoj me to pitat, ne znam to. Pa, eto vidiš, to je najbitnije, da to znaš koliko je treba. Pa ne znam, tačno, gledam. Jer ti ne znaš i onda ona, brate, bude tvrda. Ne, zajebova sam se. Zajebova sam se. Vidiš da ne znam pričat. Sad će Adaljenjo da napravi dva zvuka sirnice jer nema, znaš to nema, pa ono će napravi, ona je mene pitala, ja sam rekao može. Ali ništa nisam skontao. Evo gleda kako to izgleda. Pa koja, je li to još ona prva, majke? Pa gotova prva, sad te stavim u prijatelj. O, mati draga, i šta onda ide, kompirša, jel? Ja. O, jesi spora, znači. Šta je ovo ovdje, nage, spločine? A šta li je? Ti gledaš one debile, postupiš nešto ponašati nenormalno. Koje debile? Evo sad ovo što si gledao.
Aha, ovi s YouTube-a. Da. A pa, ja sam, sad ja ispadoh povodljiv. Ja pa ne znam, ja ispadoh povodljiv kao da nemam svoj stav. Imaš, nego mene krene. Hvala! Hvala! Nemoj više, mati, ima klagijama, bježi tamo. Isobe. Isobe. Ovo je i moja soba. Alo i moja. Gledaj ovih slika gore. Aj molim te, nemoj me zapet, ne mogu fino da pravim. A inače možeš. A šalim se, Adela, stvarno se šalim. Ja bogam, ovo ulje, znači, je li ovo najjeftinije ulje? Znači mi sobe, nema se više jeftinije ulje, izađi sobe. To si upravo, nema ništa više jeftinije. Ode sve u tri lijepe. Ali nema veze, ljudi, razumijete. Ergoza je tu da vas pasi, brate, bijede i jada i čeme. Bid, joj mi brade, gledam brade, gledam brade, brate, ko Lazar Angelo brada, ko Serhij Konstanc. Moram ovo jelit, sklonit na mogu, znaš neko me nervira, brate. Nerviramo, nerviramo me. Šta si kontalila od sve? Hajde molim ti iz tamo. Joj, sad ću vam pući 100%. Nisam zanimljiv. Dobra, aj, nisam ti zanimljiv. Nikako mi nisam. Ali sam sebi zanimljiv. Joj, te vlage je tamo, mati draga. Pa pusti, moramo nešto kup da stavim. Kup ćemo protivlažni otpor. Protivlažni otpor. Gledaj. Eno, puče! Ne. Alam, izađi iz sobe. Što ti je ala? Pa pravi mi smo debilo ovdje. Je, zajebavaš, izađi iz sobe. Au, brate, ovo nije fake reakcija, ovo je real reakcija, psihički nestabilna osoba, znači. Psihički nestabilna osoba, evo, suze mi krenuše, koliko sam se uzim. Znači, zajebavaš me ovdje, umorna sam i ja, pravim ti pitu zato što se jede, hajcaš me. Jedno je da se šalimo, drugo je kad me baš ponižavaš. Ne znam da li znaš da te ja vidim na plakar. Moje jezine umora, ja ne znam što kako da reagujem na te dete. Znači... Evo, neću še, samo da još nešto snimim. Pa popcala mi sva! Jao, jesmo ta! Ljudi, zaprate me na Insta, znači, jer koza donja crta, tvrdoglavi dečko. 32,8, a ne, ovo stoji već godinama, 32. Gledaj ovog seksi, seksi frajer. Seksi frajk. Plaži, jel? Jop. To sam sve. Kako trpam na plaži, jel? Joko, ti mene znači... Dobro, mir, niko nije kriv. Jel to? Radi ljudi sa leđama. E, sad se onda zajepo. Nisam se zajebio. Gledaj ovo, joj, nisam znao da ovo ima Adela uzijela, sinoć nije mi htjela govoriti. Još da si uzijela kolu. Nisam, ti kolu ne smiješ piti, ne smiješ gazirano i kraj priče. Ima ona kola tamo, sad pazim na tebe. Aj, nemoj. Pomiri što Adela, pazim. Buf. Skloni se. Šta si ti očekivala pa se odmakla tako, šta si... Aaaa, jel. Blatu volan, zamagljem na očare svaki put. La pita! Da vidim jel pitana. Oh, jes mekana se, ali opet ima neki tvrđi dijel, ali dobro tako... Jao, jao! Jao. Ali dobro izgleda. Gotova, jel da? Gotova, brate, ko, dobar dan. Hajde, biješ mi sad. Biš. Što? A čime sad mažeš? Agdo onako. Samo malo. Misliš da ide to preko? Jo, Ermine, kako si dosadna,
to, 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 to. Znači, jer mi ne ubije u ovih par dana, to ću biti jasno. Ako prijavi se da sam nestao, znači da sam nestao pod zemljom i krivac je Adala. Ćemo sada Infinity War, Avengers-e i jesti pitu i paradajz. Lake, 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 lake. E, ajde, morat ćeš me snim da vidim kakva je. Mislim da me snimiš. Reakciju, može. Ali izgledam sad mnogo bolja nego prije. Iskreno. Ali eto, opet, ja ću biti iskren, jel mogu biti iskren? Bolje je da budeš to bolja nego... Evo no, Adela kad se naljuti. Ovo. Ne, ne, ti si to inače. Ali ovaj je talenska cena. Au, jes mekana. Baš je mekana sad. Hoće, ja će biti vruća. Hoće. Au, jes mekana. Ja sad kako je... si lijep, tako. Vidite kako je lijep. To je to. Ili je to zato što sam rekla da si lijep? Nije, ali vam ja to probat ćeš vidjet što je to. Savršeno. Znam što ti je vruće, jel? Jel moguće da tek zrijedne izvađenu pitu ovako voliko stavlja? Gledajte ga, gleda, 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 gleda. Da li se obradovao paradajz, recimo? Ja mu rekla da daj paradajz, on isto dijete koji kad mu kažeš da ne smije onaj paket čortama. Pita je savršeno. Htjela sam ovo vrati. Ja sam zaboravila. Ja da se vrati. I jedva čekam u krompiršu da probam, znači to mi je... Hajde vidimo se. Ovu da prežvakamo pa ćemo prijeći na krompiršu, ali legamo.